Devojka. Marina Bogosavljević. Dobro. Hvala vam najlepše. Vidimo se u Sava centru, naravno Evropska smotra srpskog folklora. I pred kraj, samo da kažemo, gitarista B.B. King, čovek koji je uveo bluz u mainstream i uticao na generaciju rock gitarista od Erika Claptona do Stevie Ray Vaughana, preminuo je noćas u Los Angelesu, imao je 89 godina. Hvala što ste bili uz nas i danas. Uživajte u vikendu i vidimo se sledeće nedelje. Devojče se nane.